Hands up, Radio, bitch, hands up. Gasi. Gasite radio, radio, gasi, Spomaknite. Iste sekunde. Evo mi izbita Blončare. Znam ja šta će sad vrat. E, Blončar, dobar dan, mogu te pitat nešto. Pitaj. Jesi čuo za kakvu pucnjavu u skorije vrijeme? Iskreno ti kažem, nisam, zašto? Nisam ništa onda. Nisam. Nola 5-2, odjavljam se. Ruke u zrak, gasite hands radio. Up, bitch, hands up. Gasite radio, radio gasi, iste sekunde. Vidite, slušajte, to iz ruke spusti. Spusti to iz ruke, spusti iz ruke. Ne mogu ispusti, čekaj. Slušaj, jednom samo na radio. Samo jednom, ode ti glava. Vežem, nema više radio. Nisam uspio, nisam uspio. Smijem uzeti special, Sara. Ne. Dobro, smijem uzeti taser. Jako uzu na čelu sa onima, ali živim. Uzimu prlja novaca koji ima vrti. Ja, kaže ne zna, nemoj uzimu što isto. Ranio sam trojicu i nekome stežu. U kući mu da imam, u kući mu da imam. Znači sve u crvenom treba... Šta vi sad radi? Koza. Ispred bolnice ima 100. Ko si ti policajac? Evo ja ću doći pokoj. A? Jer ta sva kuza je pucala ponovo. Čekaj, gdje stan da se odjavim s radija? Ajde, prvo pust da radi isključi. Makedonac. Progovoriš reč na radiju, gotovo, ne znam. Samo da se odjavim. Pomakni se da ga odvedem. Nemoj sam pričati na radiju, bez jazda. Jesi? Ok, gdje mu je kolega? Jel ti smijem oduzet karabin ili taser? Ne smiješ karabin oduzet. Ok, a taser? Smiješ. Ja mislim za mali... Ali ako te ja ufatim s taserom, poslije nemoj se pita zašto 150.000 kazne. Neš se ti sjećat najvjerovatnije, tako da. Šta vi radite trenutno, mogu pitat? Nešto, šta vi radite u prodavnici našoj? To vaša prodavnica? Pa, hud. Pa kao da jest. Ja ne bih rekao da je vaša prodavnica, ovo je vaš hud ovdje, a ovo pored je državna prodavnica. Državna? Ja mislim da je privatna. Ja mislim da je privatna. Ja nisam vidio da iko drži, tako da nije privatno. Ako vi držite tu, onda je privatna. Ovako je državna. Ne, samo od policije i bolnice. A dobro, to je dobro. Ovo ne smijem raditi. Je, dobro vozite, boga mi. Ja, Saro, ne mogu to pišem koliko mi je sad drago što smo uvatili. Usto mi je drago, i usto mi je drago. A ko me uvatio? Ništa. Jesi ti ovaj što je bio vezan tamo, jel? Ovo je najlik što ste rekao stream snipe. Izgleda da su me stream snajpali sad i našli. Ja glavu sad sjećem. Ja glavu sjećem ljudi sad. Al pustit ću. Znači neću killat roleplay, pustit ću. To je taj lik što sam rekao, a on će ban dobit. Jer sam ja rekao s razlogom bit ćeš vezan tamo. Ovo je sliko telefonom, brat, je nas i načelnik. Beži bre, samo mi ta muka treba na vratu, brate. Čekaj, pretresam. Čekaj, da uzmem lisice. Sad čekaj. Ljudi, ko ima lisice, neka uzme od onoga retarda telefon. Jes 232 ljudi, 100%, to je taj lik. I sljedeći put kad pucam pištolje, nemo da mi ideš pred pištolje, brate, mogo sam te ubijem. Sam da vidim razlog kidnapovanja. Ne smete special karabin, veliki kalibar. Nema inspektola, evo inspektola, naca, ovaj inspektola. Gdje si muvljo? Da, gdje si inspektolista ima? Muvljo, ti hoćeš da ti odsečem ja te tvoje prste, jeli? Muvljo je kadet. Ajde, odveži me da samo ne vidim ništa. Da, ne vidim ga ni ja, odveži ga. Da, ne vidim ga ni ja. Ne, izvedi ga napolje, nek sam uđe. Da, izvedi ga napolje. Šta mi misle da izvedim ovaj karabin, da i pobijem sve? Moraš mi izvest vani ponovo ovest. Oduzeto im je GPS i sve im je oduzeto, ne može niko da dođe. Moraš mi izvest. Jer ali ti gleda da je onaj lik stream snipe u mene ljudi, kako on zna da sam ja došao tu? Ja samo što sam ušao, oni su se stvarili ispred prodavnice.
Jer on je mene optužio za stream snipe, ja mislim da je on to namjerno uradio, kao on sad mene stream snipe, hoće da mi se osviti. Kako je prejak lik, joj. Aj, koliko je najjači lik. E sad me možeš vezati i probaj me sad, čekaj da uđem. E, haj sad. Nije me sad odvezao slučajno, ovo je... Šta radi ovaj? Šta radiš ti, momak? Halo? Halo? Aj, ruke u zrak. Ruke u zrak, ruke u zrak, ruke u zrak. A Buraz, mora sam... A jeba. Ruke u zrak, ruke u zrak. A Buraz, nisam se čuo, mora sam ono napravit. A šta se dešava uopšte ovdje, koji đavo, ljudi moji? Nam pojma. A nisi ga trebao ubit, jebem u s... Čekaj, ja sam, bila sam u kući zbunjena. A Saro, znaš šta je fora? Znaš šta je fora? Čovjek me natjera da izađem van. Ja izađem van, nije me čuo, znaš kaj sam morao napraviti da me čuje. I čovjek izvadi i karabin i uperi u mene, a ne smiješ mu ga odustiti. Nema logike, brate, ako ne... Nema logike, to je iskreno da, tu se slažem. Buraz, znači ne mogu... Ne mogu otjecat mi to, jebi ga. Ja sam malo prvo onom oduzio saltera, Slušaj me ti, slušaj me. Znači ja sam, znam, slušaj me, znam šta se desilo. Digo sam karabin na tebe, ali nisam te pucao. Znači nisam te pucao, izašli su tvoji... Nisam nikog pucao, znači... Vas više ima, slušaj, dobro. Ja nastavljam roleplay, znači vas više ima, ja bi spustio taj karabin. Ali ovaj dio tu ovdje puca u mene. Pogriješio je, ali... Vondari, čekaj, samo da vidim, jel... Stanite, ljudi, stanite, smijete se. Ne možeš, brate, da iskoristioš to što se nisi vidio da bi mu... Dobro, ali ja bi napstavio bi roleplay. Ste glupivi. Vondari, slušajte me, ljudi. Ajde, sad čekajte, tišina, pustite mene da pričam. Na tebe ne razumem. Pustite me da pričam. Odvezan sam bio. Vondari, mi bismo tebi oduzeli oružje. Znači, zbog pravila servera mi tebi ne uzimamo karabin, ali ti treba da roleplayaš kao da ga nemaš. Brate, to je... Dobro, hajde, Alanaj. Znači, mislim, naš. Čekaj, što ste vi mene kidnapovali? Ne znam, pitaj njih, brate, otko znam. Bio si u našoj pratavnici, bez huda, a jebate nas u mozak i topa, koja je ona racija dok je bila. A gdje onaj lik što sam ga ja na pljači bankomata ganju, pa je bio vezan, pa je nesto? Gdje on? Ne znam, pogledaj ko je to. Ne znam što nas pitaš to, brate. Sad pogledaj ko ti liči na njega, ja ti nisam... Dobro, ajde, nastavite. Uđi unutra. Pared sokol, daj. Uđi unutra. Ne bi ja ljudi pucao, ja bi digao samo pušku na njih. I ispustio bi je. Razumijete? Čirko, neće otići tamo. Ajmo, nastavi napred, ajmo. Ne znam kako se onaj zvao. Sedi pored muflja, ajde. Kako si? Odlično. Zašto dolazite u našu prodavnicu kod kuće? Nije to vaša prodavnica. Jeste, naš butik i naša prodavnica. Ne bi ja rekao da je vaš. Dobro, ja ti kažem da je naša. Nije vaš. Država kaže da nije vaš. Ali mi nismo... Ali mi kažemo da... Vi niste vlasnici te prodavnice. Vaš ud je samo u blizini te prodavnice. Ali mi smo država. To znači da je naša i da moraš da se paziš kad dolaziš tu, je li tako? Dobro, ja moram da se pazim, ali to nije vaš. Dobro, samo da ti kažem neku stvar. Ja sad vama neću ništa ni da vas ubijam ni ništa. Nemojte, molim vas. Neće vam faliti dlaka s glave. Samo da vam kažemo par stvari. Nemojte sami da prolazite oko huda. Znate kakvi su naši momci, znate kakav je ovaj deo loša. Vidite 2, 3, 2 i gdje? Znate i sami. Pravili ste rat više puta ovdje, očekujem da će malo to da se smiri. Pa se smirilo, nismo raciju radili 20 dana, tako da ono... Ne, bilo je pre 2 dana racije, znaš, vodio je Kunta. Ma to je... Ja sam teo da ti kažem, samo da ti kažem da se malo smirite, neće vam faliti dlaka s glave, mi nećemo sad vas zadiramo. Šta su vam oduzeli? Nemojte, molim vas. Šta su vam oduzeli? Nemojte, molim! Pištolj i hranu. Ja taman ušao u prodavnicu hranu, kupio, vi mi je oduzeo. Aj, koji mi je oduzeo pištolj, nekim vratiti. A nisu hranu, nisu. Vratite im, pustite ljude, samo da im se objasni da ne dolaze ovdje više. Gledajte ovako, meni je pretio neki dan, neki vaš inspektor ili koga da mi je ispitivo. Ustanite sad, ajde šta mi kleči. Pretio mi je doživotnom robijom. Ustanite obojca, ajde. Da navodno imam one neke satne, nešto, to ne znam kako kod vas ide, nit me zanima.
Druga stvar, koja vam je, hajde nije obaveza, ali realno bi se trebali to da uredite. Inspektora Tareta. Malo da pritegnete. Da se malo bolje ponaša i da malo manje kazne piše. On je najbolji inspektor. Zato vi njega i hvalite sad. A, da, da. Ovaj, taj vaš najbolji inspektor, iako su ljudi fini prema njima, piše pod... Jel bio ovdje ispred ljudi taj? Kazne bez razloga. Možete ću ga panovat posto. Ja ne znam šta on očekuje na vašem websajtu. Samo moment, ljudi, samo tiše, molim vas. Ovaj, Drmex pređe natruvo kretinu mrtvi. Staš na YouTube? Produpe, četprodupe, kazne bez razloga na vašem websajtu piše jasno koliki su kazne, za šta on piše za sve živo. Ako ste bezobrazni, on ima pravo da napiše veću kaznu. Ne, i ako ne budemo, ne slušate me, i ako ne budemo bezobrazni, ako budemo fini, on nama piše troduple kazne, čistar mu se može. Ajde, porazgovarat ću ja s njim, jer ono, znači, nije u redu to stvarno. Znači, ovaj, sljedeći eksces i morat ćemo da ga... Morat ćemo svašta da mu uradimo, znate? Jesu vam i morate da naučite da vozite, gospodu, zaista, u nesramo. Kako da naučimo? Ja sam onog vašeg kolegu uhapsio. To jest vezo, ali on je ja ostao vezan gore. On je ostao vezan gore. Znate li vi ko je taj? Ne znam. Ne znate, jel? Pa zajedno ste pljačkali i razvojili se. Ja sam njega uvatio i vezo i on je meni ostao vezan gore. Ja ne znam kojim čudom se ono odvezo i kako je to uspio. Klešta. Šta sam... me zajebavati čovjeka sad ovaj. Šta sam teo da vam kažem, ajde... A isto vas... ko što ste vi malo prije karabin izvadili. Da, on je čist, on je čist. Vas dva indijanca, šta sam teo da vam kažem, ajde... Šta je bacat ti indijanac? Nemoj tako, Mufljo, popići nas. Mufljo, ubit ću te sad. Nemojte, on... Nije on dovoljno iskusan, nisu njega nikad kidnabali, nemojte ga dirat, molim vas. Dobro, da se sve Mufljo, on je ko moje dijete. Prvi put može koliko da imaš godina, Mufljo? Imam dovoljno. Vidim. Dobro, ajde, što sam teo da vam kažem. Znaš, nemojte samo pita. Da pravite racije. Nećemo. Nemojte. Obećavam. Ne, gledaj, mi njima možemo da kažemo sad nemojte, mi što će oni to da ispoštuju. Ne, ja hoćemo stvarno, ja se stvarno bojim. Slušaj, mi ako njih sad pustimo, doći nam za 20 minuta, vrate 20 njih, ovdje i pravit će racije. Nećemo sigurno, znači, ja vam obećavam. Sad ovo, vrate, sve da se ne vas radimo. A obećanje ludom radovanje, gospodine načelniče. Pa eto, pa znate gdje se nalazim, dođete opet i vi mene iživljavajte se nadamno, ako ne. Dođemo opet, a? E, jesti, pa sad smo mi ovdje. Ajde ovako dogovorimo se, ja ću doći opet u prodavnicu, ali da dođem, znači, a da me ne dirate. Dobro. I bit ćemo dobri ovako. Oj, kakav dogovor, majko, što pričate vi? Znam, iako njemu gledaju... Znate šta, ja mislim da je realno fair, pošto mi njih ovdje možda sad da roknemo. A ne znam da li to smijemo da tražimo, ne znam da li bi to bilo... Otkup neki. E, daću vam ja pare koje imam kod sebe. 5000 imam kod sebe, daću vam. 5000? Da, 5000. Stari bre, mi smo svi u minusu, bre, traži pare bre za njih. Hoćete 50000 da nas pustite i mene i Mufljo. Ništa ovako, onda... Znaš koja fora? I tu... Ajde, vratite im, alo, vratite im oružje, nek nam daju 100000. Znaš koja fora, ako ih... Može. Ako nam daju pare, doći će nam vratiti za 10 minuta ovdje, bre. Neko ušao u kuću. Ko je bre ušao u kuću? Neću. Čuo sam vrata onako. Gdje Drmex piše na trovu, ne vidim vamo chat. Jel znate vi Ziku? Da, prevarant, njega ćemo da roknemo prvom prilikom. Prevarant. Čuo si Zika. Lažo. Ona mi je navukao vas na vrat pre dva dana, kad vi niste bili tu. Čuj to. Nisam ja upućen u to rad, stvar nisam bio tu. Čim je Zika u hudu? Bio sam na... Da, dva puta nam se veselo, da. Čim on dođe, odmah... Al sam, načuo sam... Iskreno, Mufljo je, kak se zove, rekao mi bio, da je jest Zika to bio. Šta jeste? Zbog njega racija? Da. On stalno kad dođe u hud racija, brate. Ko? Pa eto, sve vam je jasno šta trebate raditi s njim. Ne, u pravu su momci, pustite ih, neka idu u policiju, nazad mi ćemo sa Ziku. Ne, pare dajte. Pare, dobćete, koliko hoćete, 50 ili 100000? 150. Stoj, ne, 100 je dovoljno, nećemo da ih sad 50. 100000, ali ako ćete vratit pištolj, jer ima, znate, šifra na njemu. Šifra je na njemu, ako vas, džaba, ako vas uhvatimo sa tim oružjem, navućete sebi kazne 150000, bez veze vam, ne treba vam to. Ajde da se odaljimo, znači, ko je uzao pištolj, nek vrati i to je... Ko je uzao pištolj, nek vrati? Jesi ti Mufljo imao pištolj? Jesi mu, a SMG? Jesi mu sam pucu. Jesi ti uzeli i to?
Sve su mi uskali. Rate, SMG ovo mi dopćete. Još sam da mi hoće moje nacnice, moje zid pare. A kazi nemoj, dajmo u taksi gole da jademo i pijamo. A ja skonto doću ovdje naprzo uzeti telefon. Nisam se javio ja, materi. Ja, lavi manijaci, bolan. Nemale spluc, znači da se obuce sonce ti doći kidnapovat za te bolan, da neki manijac u DC. A dobro su ovo ljudi, ja znam da oni imaju ovako težak život, razumiješ? Zato da. Ovo radi. Ja njih razumijem, da. Ja sam kad sam, ono dok sam odrastao, ja sam ovako isto za dvije marke ovako... radio. Daću im pare ljudi, daću im pare, da, samo da nas ne ubiju, molim te, nemojte nas ubiti. Molim te, nemoj me ubiti, ne čuješ se, samo da ti kažem. Aj prvo to popravim. Nemoj mufle, sve će biti u redu. Ne čuješ se, alo. Nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas ljudi moji, nemojte da Safeta zovem ovdje. E, ti još jednom spomeni nekog kriminalca da ćeš zvat, ićeš sa njima, što? Nemoj nas. Je li ono Michael Jackson tamo, a? Gdje? Na onoj placi. Nije ono ti onaj iz Guardian of Galaxy. Aha. Ona, kako se on zove, ona travka. Ono dole ti jes Michael. A Michael Jordan. Moguće. Juzika, kako sam ti naštimo sad, ha. Al to mi je Lista rekao da ti naštimo. Joj, kako bi bilo dobro kad vi s YouTube-a prešli na trovo ljudi. Aj prejste svi na trovo ljudi, ima nas 300 na trovo. Aj svi na trovo. Pa sad suvaj. Imao se meni dati ovaj nozici i ovu usnitu kluha malo da namazim putela malo. Aj vratite njim oružje, mam. Ajde ti, bokser, dođi vamo, ustani. Mogu li ja? Ne može ti, lezi dole. A gdje ću ja? Nisam rekao da klekneš, rekao sam da legneš. A ja, gdje ću ja? Ne mogu sada, ne mogu. Dođi vamo. Gdje? Tamo da ti vrate oružje. E, tako. Što si izvrnuo ovaj? On mi rekao da legnem. Ovaj je rekao da legnem. Možete skint, možete usta na usta. Ali skinte masku prvo. Gazda će to. Kolega, daj mu ti usta na usta, kolega. Imam koronu, neću ja. SMG. Može, ja imam koronu, može. Nemojte mu praviti koronu. Ajde, molim te, digi, loginuj se i prizna trovo, molim te. Ti vratio mu. Da nas ima 400, aj na 400. I onda šaljemo neke mane. Ajde, vratite i ovo. A tanka je ova maska. Vratite Wonderliju, vratite Wonderliju. Čekajte, čovjek nije dobro. Pomerite se, ne gazite čovjeka. Mogu da ga popišem, alo. Ne? A, odjednom sam živ. Ouu, lepo. Znači ne treba vam usta na usta, vam treba skine masku. Kako ide u policiju? Dobro. Evo ide kuzak, ide da vam vidimo u kucu kako ide. Dobro, ali ja već znam ko ste vi. Ako probaš da... Znam da znate bre, svi znamo ko su svi. Nemo ovo kamera, alo. Če, a ti baš hoćeš da umreš, brate? Zašto, ko vratit pištolj? Pa znam, rekla je da smo bili na pljaci bankomata. Ljudi, jeste vratili ljudima oružje? Znači, slušajte me ovako. Potopite tezere u vodu, prvo ispraznite municiju iz oružja da se slučajno nešto, ne di bože, ne desi. Iga pandur što ima Nike jebote. Te oružje. Ajde, svi prejste na trovo, ima nas 350, aj na 400. Evo, brate. Nemoj, smrdit ćemo nogi ovdje u hodu, brate. Ja sam skinuo. Jebote, živo, aj obuci to. Čekaj, moram povraćam ovdje u lavabo, pomeri se. Nemoj ti još sad, ne mogu sad čitat u roleplayusa. Obuvaj se. Jao, evo jedan nam je otišao. Joj, padeš. Kako smrde, ja jutro spravo noge. Ma niste prali noge. To vi mislite. To možda vaše smrde. Vi isto nemate patike. Izvinite, nisam mislio to. Ja sam sve vreme bossa, pa nikom se nije pao. Jest, ne zi me, bravo. Ne zi najjači. Beremo čarabe. Ogi ulazi. Kretino, jedan, spašavaj me. Jeste vratili Wonderlee oružje? Pištolj moj, sa mojim šifrom. Ne, evo daj ću ti ja moj, samo ja vratim. Ači nas, jel možemo mi ovako dolazit u prodavnicu i butik? U butik i u prodavnicu teško zato što će vas neko kidnapovati, nije sigurno, ja sam ti rekao već. Govaj Ljubav Zemunaš, šta imaš? A da vam ponovim, to nije vaša prodavnica. Šta se kurčiš? A ja ti kažem. Gospodine, mi živimo sa druge strane zakona, ako mi kažemo da je prodavnica naša, prodavnica je naša. Okej. Ako me razumete. Dobro. Zato što... Znači to što piše tu po vašim papirima, nas to ne zanima mnogo. Može da dođe neko, ali... Jo, mi naše papire. Razumeš?
Ja bih preporučio da policija ne dolazi da im kažete, zato što se ne zna ko ovdje žive. Ovdje ima puno ludaka u ovom kraju, u ovom delu Los Santosa. Ima ovako puno nalkomana, jel? Nema nalkomana, nema, samo sportiš. Gledajte naše papire, evo su naši papiri. Kakvi papiri? Ma sklanje bre te papire. Tako je, to su naši papiri. Aha, iz Monopola, i ovo su naši papiri, znate. Dobal ti je taj, ima se još dvije papire, verujemo. Monopol, Monopol. Pa zar nije sad rekla Sara da nemate dinara, da ste u minus? Koliko vi hoćete sad para od mene? 100.000. Aj daj koliko daš, ajde koliko. I onako mene znaš, ovaj plati mi na račun da te ne gnjavim više, to je to. Pa ne, ali kako ja tebi da vjerujem? Što, mi ćemo te ubiti ako mi daš pare? E, pazim, ja ako da. Tebe ubijem, mi ćemo uzeti samo. Čoveče, ja sam toliko dobra. Ajde, poslaću ja vam. Priliku, dajem ti priliku da imaš dokaz protiv mene. Jeste vi meni vratili telefon? Znači, neću da te drkam, brate, da ideš do prodavnice, dižeš pare, ja. Nego... Ajde. E, u stvari, do prodavnice, negdje ne čekam. Ne, hajde, hajde, ovako bolje. A, bolje, a? Zbog čega? Boga mi... Koji je račun? Ljepsi. Ne, ozbiljno, da ne idemo sad bez vezi. Ajde. Da na radio da se javim. Čekajte. Pusti ga. Stani. Nije ti još vraća radio. Nije ti vraća. Čekaj, stani na radio da javim. Stani da na... Policija ispred, da čekaj da im kažem da ne smiju dolaziti vamo. Ne smiju dolaziti se oduzeti. Halo, 097 ovdje. Odmaknite se od kući, halo. Primljena. Halo, bolan. Nemam ja GPS-a na sebi, tako da ne znate da sam ovdje uopšte. E, a me samo zanima, tebi nije ništa vraćeno, brate, aj kom tam sad radi? Čekaj, pa čekaj. Kako su oni došli ako nemaš GPS-a, brate? Pa nisam javio na radio da mi oduzi GPS, u tom je fora. Evo, tak sam znam, ja sam i pitao ko je rekao. Respekt, respekt. Zaborav sam vam vrat na radio. Respekt. Dobro, ajte, račun 97. 97 pošalji, ja te pratim do prodavnice. Kako je usluga? Sve u redu s tom i mufljom. Ništa isključio. Ja još jedan te pratim. A što je lijepo. Moja greška, zašto nisam javio na radio da mi oduzeti GPS. A jes lijep plusom. Pa sad nek se prave, brate, da nisu, da ono, ne znaju ni gdje si ništa. A ne znaju, ne znaju. Otišli su svi na nikog tu više. Pa ti išli da pre... Koji račun, koji ste račun? 97. 97, čudite bre svi ostali bre. 95, 195. Eto ga, 100.000. Mašala, hvala vam. E, gdje moj pištolj? E, ajmo. E, vratite čovjeku pištolj. A nisam mi. Ako mu za pištolj neka mu vrati. Combat PD. Ljudi, ko je Combat PD? Treba ćete plati 150.000 kazni. A? Ko je uzo Wanderiju pištolj, nek mu vrati odmah, bre. Ko je uzo, brate, Combat pištolj od njega? Dobro, bolo, nemoj je plati. Uzo je neko, brate, vratite, dečko. Živa istina, da me ubiju sad, ja imam dokaz da sam poslao pare preko banke. Aj, pomerite se od cepa da im da... Šta mi je? Sam pukao. Jesi ti uzo Combat pištolj, Wanderiju, alo? Stani tu, ostani u kući. Ljudi, ne zajebujte se, ko je uzo čovjeku pištolj, stani tu, i ti bokser. Evo ovu sobu, uđite vamo. Joj, nacilnici, to je lijep klevet. Mogli smo se... Tu se jebamo svaki dan. Ko? Svi vi na Saru. Aaaaaaa! Leste nas, nemoj reći. Zapustite se malo. Ja stvarno. Nemoj govori to, ja neću, ne, ja nemoj govori to. Gang! Ah! ništa, beži na polje. A što dešava ovdje sam, jelo? E, nisam imao pištolj, imao sam taser sam. A što nas jebeš onda? Zaboravio sam. Ne, da nam ukrade pištolj. Slušaj, ja da nam ukrade pištolj. Ajde što nas laže, što nam dolači muri, nego što su sobi tu pederčine. Pa on nas natjeru. Dobra, jesu vas... Jesmo mi slobodni? Oću u prodavnicu! Jesu vam vratili taser? Ma jesu. Jesu vratili tebi SMG? Jesu. Dobro, hajmo onda. Dobro, jesu. Možemo ući. Dobro, vratili sve što je trebalo se vratiti. Da niste imali bazuku možda da vratili. I PP-a palacom vratili. Jesu ti vratili sve? Jesu. Dobro. Ajmo, gdje sam kola? Wanderly. Pa, ispred prodavnice valjda. Ajmo, peške, kreni ispred u prodavnicu. Ajmo naći. Ne mogu obojica s biciklom. Juj, ide racija odmah ljudi, ide racija odmah, upadamo odmah, sa blindama, sad gledajte ovo. To ćemo im se uzeti. Evo, ovdje 4 imam dozvol za motor. Ne idemo mi tim. Sjedaj. 0-0, slušajte me ovako, svi u stanicu odmah dole u garažu.